i veliki prevarant, ode opave jak, dođe. Dođe prevarant tu da ručiš, dođe. Dođe. Ode prevarant tu jak, dođe. Dođe. Dođe prevarant tu jak, dođe. Dođe jaki, koji dremaš kao nikad, dođe. Kako si jak, ajde dođi. Dođi. Dođi jaki. Dođi jaki. Dođi prevarantu, jak, jedan. Jedan prevarant veliki. Dođi jaki. Njame. Zdravo. Prevarant tu jedan veliki prevarant. Je rešio da ruča. Veliki prevarant. Prijatno ti bilo. Ajde, prijatno.